sledeća priča je moja omiljena. Zove se Kornjača i zec. Evo, sad ću vam ih pokazati. Evo ga zečić. Hvala. Evo je kornjačica. Ma rekla bih da je ovo jedna spora priča. Evo ovako ide. Jednog dana odlučili su Kornjača i zec da se takmiče u brzini. Odredili su kuda će trčati i gde će biti cilj. Kada je osvanulo jutro, Kornjača i zec započeše trku. Zec je znao da je mnogo brži od Kornjače, pa se nije brinuo. Na pola puta sede na kamen da se odmori. Misleći da ima dosta vremena dok Kornjača ne stigne, on zaspa. Pošto je znala da je spora, Kornjača je trčala bez zaustavljanja. Tako ona protrča pored uspavanog zeca i stiže prva na cilj. Šta kažete? Šta vam kaže ova priča? Pa kaže da je lepo da smo talentovani, da znamo lepo da pevamo, da znamo lepo da đuskamo, da lepo pričamo, da smo dobri majstori. Ali to nije najvažnije. Važno je strpljenje i važna je upornost da dođemo do svog cilja, jer samo tako ćemo doći do njega. Eto tako, ma baš volim ove poučne priče. Basne mi se mnogo dopadaju. Opa, petao pas i lisica. Evo ih. Petao, pas, lisica. Bože, šta li je moglo da se desi među njima? Pročitaj.